Kada je reč o formiranju zajednica srpskih opština, cilj je da se utvrdi pravni status Srba na Kosovu i Metohiji, izjavio je specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslav Lajčak. Dodao je da će na sutrašnjoj sednici u Briselu biti predstavljen nacrt statusa ZSO, što smatra obavezujućim korakom. Prema onome što je najavio, pridržavaće se evropskih modela statuta. Ponovno otvaranje mosta na Ibru između severnog i južnog dela Kosovske Mitrovice pitanje je koje mora da se reši političkim dijalogom, navodi KFOR. U njihovom saopštenju u Prištinskom listu kaže se da je misija KFOR-a predvođena NATO-om i da nastavlja da prati lokalni razvoj i usredsređena je na svakodnevnu implementaciju mandata na rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija iz 1999. godine, kako bi se obezbedila sloboda kretanja za sve zajednice na takozvanom Kosovu. Razgovarat ćemo naravno i o ovoj temi u narednim minutima. Sa mnom u studiju ovog jutra su profesor Boris Bratina sa Univerziteta u Prištini sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Dobro jutro, hvala što ste došli. Dobro jutro, dragi mi. Hvala vam na pozivu. I takođe tu je Vladimir Kokanović, predsednik Saveza Srba Slovenije. Dobro jutro, hvala vam što ste. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. E sada, hajde prvo da prokomentarišemo ovo što se dešava sutra. Dakle, očekuje se nastavak dijaloga Beograda i Prištine u Briselu. Jasno je da će prisustvovati Vučić i Kurti. Kakva su očekivanja sada od ovog sastanka? Evo, ja sam pročitala malo čas da Lajčak je već najavio da bi trebalo da bude reči o početku procesa formiranja zajednice srpskih opština. Je li to početak nečega uopšte? Ne vrlo. Iskreno da vam kažem, vi se sigurno sećate, mi smo i ranije o tome govorili da oni zapravo nikada neće napraviti zajednicu srpskih opština i to je utisak koliko vidim i među pripadnicima vlasti, a takvo je osjećanje i naroda na Kosovo i Metohiji. Ja moram da kažem, tako je moje lično mišljenje, čini mi se da smo došli do onih zavlačenja kada nešto što je jasno sada redefinišemo. To jest, to što bi trebalo da bude zajednica srpskih opština na Kosovo i Metohiji je prosto lepo i precizno definisano briselskim sporazumima, sporazumima i implementaciji, tako da oni treba samo nešto da primene u stvari. To da odradim upravljački tim, odnosno tim za implementaciju, pa to nije nekakav naročit problem, mi imamo takav tim. Spremni smo već 10 godina. Tako da ne znamo o čemu bismo razgovarali, o čemu ćemo s njima razgovarati tamo. I meni se čini da će naša delegacija biti, odnosno predsednik, koliko shvatam, da će biti izloženi toj igri da hajte da uđemo u nekakve detalje, da vidimo nešto red po red, umjesto da se zapravo održi ono na čemu mi svo vreme insistiramo, a to je, molim vas, lepo isporučite zajednicu srpskih opština, onda možemo da razgovaramo o detaljima sporazuma koji ste vi ponudili. Šta vi kažete, gospodine Kokanović, hoćemo li posle 10 godina dočekati nekakav konkretan zapravo korak u ovom pravcu? Ali nešto realno za očekivati sad? Potezi Aljbina Kurtina koji vuče u posljednje vreme, koji zapravo njega i kao političara definišu, takvo kakav je, zapravo govore da on nema apsolutno nikakvu nameru da na jedan diplomatski način, koristići se upravo tim diplomatskim manirima, ovo što dođe na te pregovore, razgovara o iznalaženju koje kakvog rešenja. Definitivno jeste da on zaista ide sa namerom da provocira, da van fokusa stavlja upravo, pre svega, upravo tu međunarodnu pravnu normu, odnosno sporazume koje su potpisane, koje definišu i samu zajednicu srpskih opština. Ono što mene vrlo u svem ovome buni jeste uloga i Evrope, koji su garanti upravo tih sporazuma na kraju krajeva i oni su, bit će domaćini i ovog susreta ovdje. Prosto mi je začuđujuće kako jedne vrsne diplomate, kakve Evropljani zapravo i jesu, tolerišu jedan takav manir jednog Aljbina Kurtija. Ono što ipak u svemu ovome važno jeste da, očigledno je da će srpska strana biti dosta pripremljena, da je spremna na sve provokacije sa kojima će se tamo sasvim sigurno suočiti, sa kojima se suočava u proteklom i suočavala jeste u proteklom periodu, a naravno sve u cilju uspostavljanja što boljeg položaja za Srbe na Kosovo i Metohiji, jer to jeste ono što je zapravo i suština. Tako da skratim, slažem se sa uvaženim sagovornikom profesorom Vratinom da ne očekujem da će, znači mi tamo moramo poneti nešto manji kofer, ne očekujem da će Aljbin Kurti uopšte dozvoliti da se i ole pristojna razgovara tamo. Na kraju krajeva do sada smo imali prilike da se uverimo kakav jeste njegov pristup ovim temama.
A taj pristup i dobro oprobani recept se pokazuje i sada, jer uoči ovog sastanka mi imamo ovu podršku Prištine za predlog novo izabranih odbornika Skupštine Severne Mitrovice da se za saobraćaj otvori glavni most na Ibru. I sada, ja verujem da i naši gledalci znaju šta se to dešavalo prethodnih godina kada je reč o ovom mostu. Vidimo tu otpor naših građana kada je reč o toj temi. Ali evo, to se sada ponovo aktualizuje nakon, ako se ne varam, dve decenije zapravo kako je ovaj most bio zatvoren zapravo za saobraćaj. Zašto mislite da sada u ovom trenutku se pokreće ta tema? Pa, to je neka inercija, odnosno kapitalizacija ovih švercovanih, da kažemo falsifikovanih izbora koje su Albanci pokušali da održe. I ukoliko bi se tako nešto dogodilo, istina je, čuli smo i Lajčakovu izjavu koju on kaže da je za to prerano, da nije vreme tome. Čuli smo čak i jučerašnju izjavu Kajfora da je za to prerano. Ja vam kažem, ukoliko Albanci to na neki način sprovedu, to je uvod u velike sukobe. Jer taj most je zapravo mesto, ja koliko sam naračunao nešto, negde je u tih 99. bilo oko 200 incidenata u kojima smo mi imali oko 1000 povređenih ljudi. Ne kažem oni koji su stradali, recimo, prilikom pogroma, ali kad se sve uzme, otprilike oko 1000 povređenih ljudi smo imali. Prema tome, niko u Severnoj Mitrovici neće dozvoliti. Ja mislim da će ljudi iz Severne Mitrovice, međutim, biti pametni, kao što su i do sada bili. Prosto to je inteligentan svet. I da će uzeti, znate, u toj igri oko prava, po svim mogućim uslovima, pa i po kosovskom, snagu određenu imaju građanske peticije. Građanske peticije deluju sada iz naše perspektive kao nešto što je slabo kao oružje, ali ja mislim da na Kosovu te građanske peticije, kad su u pitanju lokali, dakle, posebno mesta, mogu da imaju jačeg uticaja. Naravno, ništa se u principu dobro ne može očekivati od Albanaca i od Albanaca kao i od Evropljana. Ovo što je Vladimir vrlo lepo rekao, zapravo mi možemo samo da očekujemo saučestvovanje u toj igri. Dajte da razgovaramo o ovome, dajte da razgovaramo o onome. Ako budemo razgovarali dalje o nekakvim sitnim detaljima, onda ćemo i sljedeći put se dogovaramo da razgovaramo o tim sitnim detaljima. To odlazi u nedogled, nema zajednice srpskih opština. Nasilje se proširuje, jer kao što vidimo, bojim se da su mnogi postali nervozni i da bi rado sprovodili nekakvo nasilje, a mislim da se ni običnim Albancima nije, da ni običnim Albancima nije do nasilja. Srbima svakako nije, našoj zemlji svakako nije kao i našem narodu i bilo bi mnogo bolje da se sve to diplomatski reši. Jedino što su verovatnoće za to, bojim se da postaju manje i manje koliko ovo odlaganje ispunjenja te jedne obaveze od pre 10 godina traje. Ali zbog čega je zapravo ta mogućnost da mi dođemo do nekakvog diplomatskog rešenja sve manje i manje? Jel nama fali ta neka strana koja bi se borila za naše interese malo glasnije u ovom trenutku? Jer evo, spomenuo je sada i profesor Bratina te, kako je rekao, falsifikovane izbore na koje međunarodna zajednica ponovo odćutala, dozvolila, odigralo se kako se odigralo. Zajednica srpskih opština i dalje nije formirana, a mi idemo na nekakve sastanke i o nečemu i dalje pregovaramo. Zbog čega je to onda sada postalo gubljanje vremena? U nekoliko pravaca ovo moramo posmatrati. Prvo, Srbija i naš narod na Kosovu i Metohiji zaista u nekoliko navrata, zapravo puno navrata, pokazali su da apsolutno poštuju svu međunarodnu i pravnu normu, sve sporazume koji su potpisani, čak i one delove koji možda nisu u skladu sa našom voljom, odnosno voljom našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Uprkos tome, poštujući sve diplomatske norme, i naš narod je to poštovao, pokazao jedno apsolutno jedinstvo, ali ono što je najvažnije, dokazao i pokazao čitavoj Evropi, otud i blaga promjena narativa i određenih delova i činioca u Evropskoj uniji, dokazali smo da zaista jesmo za mir. I to je jedan dobar diplomatski kurs iz zvaničnog Beograda. Sa druge strane, apsolutno je Albin Kurti dokazao da insistira na nemirima, pa po Bogu pucaju našu decu. To je nesvakidašnje da se u 21. veku. Mogu da zamislim da se to desilo u jednoj Nemačkoj. Mogu da zamislim da se to desilo u jednoj Velikoj Britaniji. Kako bi oni reagovali? Reagovali bi potpuno drugačije nego mi. Beograd je teška srca, naravno, to niko od nas nije mogao apsolutno mirno da gleda, ali jesmo
to ispratili, odreagovali ipak mudro u tim trenucima kao što i danas reagujemo. Međutim, ono što se da primetiti, pominjemo ovu situaciju oko mosta na Ibru, jeste da pred svaku rundu pregovora Aljbin Kurti nađe način da nas apsolutno provocira i na taj način da pošalje poruku da on ne dolazi sa dobrom namerom uopšte na te pregovore, u ovom slučaju u Brisel, već dolazi sa namerom, kao što je profesor rekao, da apsolutno odlaže pregovore, da ne iznalaže rešenje uopšte za stanovnike Kosova i Metohije, ne samo za Srbe, već i Albance. Vi ste vrlo i potpuno ste u pravu. Ni njima nije do, apsolutno, nije do sukoba. Na kraju kraja pitanje je veliko kakvu on podršku sada zaista ima i tamo. Evropa i uopšte Sjedinjene Američke Države, ja njih često pominjem, budući da su oni garanti upravo tih sporazuma i uopšte i tih samih pregovora, jesu se izjasnili, promenili su određenim segmentima i narativa, ali smatram da zaista moraju u ovim trenucima nešto... I da urade konkretno. I da urade i direktnije da odreaguju i da postave na kraju kraja pitanje Aljbinu Kurtiju. Mislim, otprilike oko godinu dana rečeno je da Zajednica srpskih opština mora biti formirana. Ne zato što to bilo ko od nas želi, već zato što je to u skladu sa svim normativima koji su definisali između ostalog i Briselski sporazum. Vrlo je lepo to tamo definisano i vrlo precizno. Zašto to do sada nije uradilo? Da li se Aljbin Kurti ruga i Evropi, Sjedinjenim Američkim Državama koje očekuju izbori, ne samo Srbima i srpskoj strani? Vladimir, ako dozvolite samo jednu rečenicu, neću ja to rastezati. Znate, mi imamo utisak da oni pred te nekakve pregovore to nešto rade. Ali, znate, to se u stvari događa svakodnevno. Evo, vi možete, ako gledate po mrežama, da vidite, ali to retko objavljuju televiziju. Recimo, pre neki dan su bez veze držali ljude iz pošte. 7 sati su ih držali na administrativnoj liniji, trkeljisali ih, pokazivali im da je to granica, da nije ovo, vređali ih, provocirali ih. U porti crkve. Vodili ih u Južnu Mitrovicu i tako dalje. To su te stvari o kojima se ne govori mnogo, koje se zapravo dešavaju svakodnevno. I to je ono što je najstrašnije. Pa znate koliko nismo mi uvek sve prijavili gde su nas napali. Znate, ja pošteno da vam kažem... A zašto nismo? Jel se pitamo sada to zašto nismo prijavili? Zašto smo mi počeli da prećutkujemo te neke stvari? Jesmo mi to oguglali sada na to i ćutanje međunarodne zajednice, pa shvatamo da više nemamo kome ni da se požalimo? Šta je onda to? Vi ste pametne žene, znate da kod nas se vrlo ceni takozvani stoički moral. Možeš me peći, možeš me seći, ne možeš me ništa, moja duša nedodirljiva. Mi trpimo. I često nas je sramota kad nam je teško. Nismo svi kukavni da vičemo, jao, teško mi je, jao ovo. To nije od ljudi koji su muževni. Kad kažem muževni, mislim na neku hrabrost ljudsku, a ne na da li je neko muško ili žensko, znate, prosto. Niko ne želi da se tamo žali. Njima bi loše bilo kada bi oni stalno kukali. Znate kako, kad se na Kosovu i Metohiju dva muškarca pozdrave, kažu zdravo, kako si, ovaj kaže borba. I tu je kraj razgovora, jer je borba svuda. To je jednoj reči. Tako, to je jednoj reči. To je nekakav običaj koji se zacelio, recimo, Kosovskoj Mitrovici, mislim, i ovim drugim mestima. Dobro, i borba je... Zaista, oprostite, jedna rečenica, neverovatno je da se u Evropi, ja to ističem ponovo, da se dešavaju takve situacije. To je najflagrantniji oblik terora nad jednim narodom uopšte koji se dešava na Kosovu i Metohiji. Odlična je stvar što kancelarija, koliko sam upoznat, a vi me ispravite ako grešim, Kancelarija za Kosovo i Metohije zaista prati sve ove situacije, popisuje i naravno to objavljuje javno. I to je nešto što je dobro i pred pregovore zaista uvereni smo i videli smo da... Pogledajte, od početka godine preko 300 napada. Da, ali da to ne budu samo te brojke, dakle, to nije 300 napada, to su neki životi koji su ugroženi bili. Oni to vrlo dobro popišu. Znate, da ne budu brojke. Ja ne znam, ja nemam ni jednog studenta. Ja radim 20 godina tamo. Koji nema nekoga, ili mu je neko napadnut, ili ubijen, ili silovan, ili prepadnut, ili opljačkan, ili ne znam šta. Kako vi očekujete da je tim ljudima? Da, dobro, ali evo sada kada sam pitala malo čas gospodina Kokanovića u vezi sa tim, koja je naša podrška sada u svemu tome, je li imate utisak da se tu nešto promenilo, naročito nakon ovog glasanja u Savetu Evrope? Jel se dosta priča o tome ko nas je tu malo pa i izneverio na neki način? Da, naravno. To je verovatno najaktuelnija tema ako bismo gledali spoljnopolitičku stranu problema sa Kosovom i Metohijom. Vidimo pre svega da je zemlja koja je nezadovoljna našim neuvođenjem sankcija onoj sa kojom ratuje Ukrajina bila uzdržana. Vidimo da, evo i Grci, ja bih volio, ja vidim da nas voli grčki narod i da tu nema nekakvih problema.
Ali mislim da je Grčka država u prilično teškoj situaciji, a da su Grci vazda bili poznati kao trgovci, ovog puta trgovci u iznudici, koji su pomalo navedeni na to. Ipak oni njima primer daju i mislim da je Grčka i ovo glasanje, posle toga su došlo do dosta kritika, ne samo sa ove Cicipa s ove strane, nego da je došlo i dosta kritika i od same pozicije, da su oni kazali da ipak Grčka nikako neće ići ka tome. Što da kažemo, još jedna od zemalja koja je u nekoj vrsti sukoba sa Rusijom, a to je Gruzija, nam je dala podršku, odnosno glasala je prosto protiv, tako da imamo jedno vrlo prijateljstvo sa jednim vrlim i divnim narodom o kome se malo kod nas zna. Što se toga tiče, ovo ostalo, potpuno je jasno da je najveće i najbolnije glasanje Crne Gore. Uprkos ovoj promeni koje je došlo nakon izbora, pa da. Nismo doživjeli neko preveliko iznenađenje. Ali eto, kad smo razgovarali u vreme izbora, pa ste me pitali šta možemo da očekujemo, rekli smo da nemamo problema, da će sigurno pobediti ovaj koji je pobedio i da će posle toga uslediti gorka pilula istine. Da se ništa značajno nije promenilo. Tako, što znači da se u tom pogledu ništa nije promenilo. Ja sad vidim da je u Crnoj Gori počelo još jedan proces, a to je da izgleda preko opštinski hoće da vrše takozvano otpriznavanje Kosova i Metohije, što je jedan, ovako da kažemo, građanski čin koji, ja mislim da je vredan hvale ovako. Dobro, deluje kao mali korak, ali može biti i tekako značan. Ali evo, gospodine Kokanoviću, samo sa vama da zaključimo upravo to glasanje u kojem je bilo u Savetu Evrope. I čuveni jedan grčki novinar, Jorgos Harvaljas, je u autorskom tekstu sa naslovom Micotakis okreće leđa Srbiji postavio pitanje kakvu je kompenzaciju upravo o toj trgovini o kojoj pričamo i korist zapravo grčki premijer obezbedio za ovaj zaokret. Kako to komentarište? Veliko pitanje kako je kompenzaciju, ono kao što ste vrlo lepo uveli ovo pitanje, on obezbedio sebi ili svom narodu kako god, ali to ćemo naravno videti u narednom periodu. Da, i istina je da ima vrlo, da je jako puno negodovanja u samoj Grčkoj oko toga i za mene je takođe bilo vrlo dosta iznenađenja na tom glasanju. Na kraju krajeva vrlo iznenađujuće jeste glasanje Ukrajine, kao što ste pomenuli, koja sama ima svojih unutrašnjih problema, mislim ratnih i problema i problema sa sobstvenom teritorijom. Nije priznala Kosovo. Da nije priznala. Tako da ima vrlo disonantnih tonova u njenoj spoljnoj politici. Ipak to i dokazuje nešto što smo mi danas ovde preciznije nešto apostrofirali, jeste da Beograd zaista mora gledati isključivo interese svog naroda i na kraju kraja spoljnopolitički kurs Beograda o tome govori već unazad duže od godinu i po dana koliko i traje sukobu u Ukrajini sam. Tako da Beograd vrlo dobro to primenjuje, gleda sobstvene interese u ovom trenutku i vidite u spoljnoj politici ta fraza prijatelj, politički prijatelj, vrlo je drugačija nego u realnom društvenom životu i u krajnjoj liniji to glasanje nama je samo i dokazalo. Beograd se mora držati svih pravnih okvira, mora se držati normativa i na kraju krajeva nastaviti kurs i politiku mira. Sve ćemo to ispratiti naravno i sutra. Vama hvala najlepše na izdvojenom. Hvala vama na pozivu.